Možete ostvarivati zaradu od svoje sadržaja te upotrebljava dodatne pogodnosti kao što su prošireni alati za zaštitu autorskih prava i pristup našoj korisničkoj podršci. Dobro. E, hvala vam, braćo. I, ej, Damire, imaću. Ne, vjerovat, imaću. Ne piše ko je postao, kako ne piše? Čekaj. Muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš. Ovim gradom hoda živi leš, zbog tebe noćas nema me. Sad ćemo vidjeti još jedno. Muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš. Ovim gradom hoda živi leš, zbog tebe noćas ne. Zašto ne, fakat ne piše, zašto ovo ne radi, to će vam je, što je dogovna. Muči me pi... Može, Damire, može da... A, ali računaj do 12 radim. Računaj tako da nakon 12, brate. E, ko je ovaj u E-klasi ovaj? Harry, što? Ko je Harry? Čekaj samo da... Si žuti! Miško! Ej, žuti! Miško, je sto ti? Šta je Miško? Di je Miško? Ej, Miško! Jebem te usta, vrati mi stvari! Ej, Miško! O! O, Miško! Ej, Miško, o, Miško! Pa sad ti budi normalan s ovakvim budalama. Sad ti budi normalan! Znali su oni da ti ba druge. Miško! O! Ne da mu dragi Bog da... Namjerno dolazi. Ja... Namjerno kod glavne... Ako ne staviš Miška na 200 markera, sve ću vas postavljat na 200 markera. Sad ti stvarno kažem. Sad ću ja mrtav, mrtavce bio meho. Sad ću ti ja stvarno ti kažem. Ako ne stavite, znači, sve ću vas staviti po 200 markera. Ima da čisti se cijeli server. Evo ti ga, tu je. Ako ga ne stavite na 200 markera, svi idete na markere.
Pa evo ti ga, je Toni, jere. Ali što ga pretražuje? Nije. Prošlo. Ja kako ću ga pretraživati, neću živo od jaskove. Znači, ako ga ne staviš... Ej. Desi, ja ti se pozdravlja. Zove Đuru, nek ti on napravi glp za to. A baš jesam, iskreno. Ovo je tvoje. Sad vraća. Sad vracas. Jebem ti glavu. Nosi me na babu sad. A znao sam da nije niko normalan. Nije, nisam, ali nisam znao da je Miško, mislim sam neko drugi. Mam ti nešto da... Jebim sad mi... Krenuo. Baš me krenuo. Muči me pitanje. O, da li bi me vole... E sad samo da na, još jednom šibnemo na Face. Nismo drugo se reklamirali na Facebooku. Pa kad već imamo, zašto ne? A krenuo me sa konjem raspalim. Miško, šta radiš to, brate? Mama, bolan, ja se što... Ja, ako sad njega ne stavljate 400 markera, ja ću te jasko staviti na 700 markera. 200 je mac. Bježi. Kak si sad ušao, jebem te usta. Neće ide 200. Šta si mi napisao? Neće ide 200. Nisi valjda napisao. Al 100 dolara za kartu. E, čekaj, iskrapstao sam ti onih telefona dilerski danas. Bilo mi je dosadno jako. Jesi čuo? Čujem te, čujem. Zašto ne mogu izaći? E, si mali. Vidjet ćemo, hajde. Šta ima je? Nekaj tu sva ima. Gde si Davide? Odveži me debilu. Gde ste, braćo? Gledaj, bilo šta mi uzasno. Jebat ću te za ovo ja ti kažem. Za koje? E, a nije, mislio sam da je neko drugi. Ovo ne ide baš. A znaš kako je dobar po gradu? Ma je kuras, isko sad reći. Znaš kako je dobar. Braćo, na live su. Na YouTube-u. Pa tako da, dođite ko nije. Nešto jes. Ma ne valja, ne valja jebote konj. Evo nam do glavne iskrapto sam ti oni dilerski telefona danas. Imam i 8. Sam im 9, ne znam. E, jebote, konj. Gde si, kadet?
Sad, Erna, baš ti jebem ovog tvog Miška. Braćo, na YouTube-u smo, očito više manje, svi znate da smo tamo, tako da vidimo se na YouTube-u. Ćao. Gdje si dalje? Gdje si dalje? Davide, pozdrav, brate moj. Braćo, lajkujte stream obavezno. Obavezno lajkujte stream. Muči me pitanje, da li bi me bolela i da nema kiš. Ma kakva je to panjina, još će on mene ubiti. What the fuck? What the fuck? A pička jedna uspije. Muči me pitanje, imam policije. Konju. Ej. Bandaže. Daj, odi dolje, odite dolje. Ajde dolje. Šta je? A? Što dižeš pistolj?
Pa da druže, ja... Ako mu ne date 600... Makni se, brate, odavde pa diži. Ako mu ne date 600 markera, sad idete na marker. Nećete više opominjati Boga. Idemo pljačkat. Ko nije lajko stream još pička. Majki mi. Reci mi. Ču ti. Ma ne ti. Ovaj idiot. Plus. Ok. Sad se on ubiti. Njemu ne treba niko, on sam sebe ubije. Ujebem ti. Ti za ovo ćeš platit. Da. Ovi mene prate, bo. Danas svi spizdali ili koje pičke materi. Uj, debijeli majke ti svečeve. Čekaj da gurnem ovdje. Danas svi glupi, to samo meni čini, Bog. Ja bi policiju ovdje zvao. Ajde, bona, nije ti policija, nemoj da sereš, diži čovjeka. Ne, moram nekog policiju zvati, ima ovdje jedan agresivan. Druže, diži čovjeka, nemoj da pitaš. Hoćeš da dižeš ili da te raskomadam ovdje? Alo? Ne može, Dimi. Prvo moraš biti aktivan. To će prva stara, druga. Alo! Jeri se. Ma diži ga! Šta ako neće? Pa rokni ću te, druže, ako nećeš. Daj malo smiri, drži da. Čuj, nije mi ako neće. E, šalje ono na markera, druže. Ovog šalje na markera i prijeti odale. Normalno da će ti prijeti. Što se događa ovo s ljudima, jebate? Druže, ispucaš je mehu bez ikakva razloga, druže, i odaši. Samo ga ispucali i odaši. Znate ko je? Prijeljto, znam ja, Riki i Marti. Imam ja sliku. Aj, čekaj, budi. Što?
Sad ćemo ga mi dovesti. Riki, ma ne moraš ga dovesti, šta ima veze, pusti ga u kurac, ajde. Meho, šta radiš ti? Ne, imam nešto za tebe. Reset, ajde. Šta radiš, popravljam, Jasko, ja. Ljubi, brate. E, pa kar? A, emale. Emale, gdje ste započeli vi pusjel? Nigdje, je, tu su došli i spucali. Da, a prije toga niste pucali u sezoni gore. Jesu kod mehaničara. Jesu puknuli su jedan kod mehaničara. Ali ono je na cesti, Miško. Ne, tam ja da, ja sam kod mehaničarske, da ja sam čutno. Ma pusti u kuras, nema veze što su pucali. Dobro. Zašto pucaju, ne razumijem. Čekaj, kada ja svoj popravim, Miho, pa ćemo se otrkivati. Tam pišta ga, odmah, taj. Dok nisam zaboravio. Aha, ti ja dam šamar odmah. Nemoj, al... Nemoj, Alta, jebem ti glavu, ti jebem. Odakle peglica tebi? Jebem te, usta te jebem. A šta, nisi u policiji? Pa ja u mehančarima, bol. A ja otkad nisam ja u policiji, meho muj. Pa opet si ono ušao jebati. Meni već isteklo ono da mogu ići u legalno... Od kad, nemaj srat, prekičer si bio policajan. 3 dana mi isteklo jutro su u 10 sati. Pa onda idemo radit nešto. Al sam mehaničar. Ma kakav mehaničar, mrtvi si ti glup. Šta da radim? Pa ajde uđi na radio 144. Pa ako odakle im radio kad sam uzeo se. Ajde idemo kupit radio, ajde. Aj moram na bankomat. Ajde. Gledaj Bila gdje ide. Braćo, live smo na YouTube-u, tako da dođite svi, dođite se zabaviti s nama, eto nas, peglica se fura, ekipa je tu, dođite svi, dođite podržati, ostavite like i obavezno se subscribeujte, čao i vidimo se na YouTube-u. Evo suda, ovo budo. Jesi i ti izašao iz... Trči mi Sidnija od ozbolje. Jesi i ti izašao iz policije? Je. Jebote, pa cijela banda je tu, ajmo. E, 144 radija. Nam, čevo čekaj da udigne minjamu para da nam kupim. Kako nam hak? Koja radio stanca? Ne znam koju reče, sad ćemo da pita. 144. 144. Sve, gdje si ti otišao? U nič hodam, ko si travu, tako. Po glavne i ja se razljutim i izađem. Ja jesi luđa. Kriva ljudi što pobište ljude, viće nisi jel stat. Pa, ona je tam prk put, šta je on, viće on je stojio. Šta ona je tamo nađe, viće i ona je stojio. Pa što si ti pob... Kaj mi smo policija, imamo pravo. Ja, je, pa sam kviti, haj čao. Uopšem karakter. A šta si ovaj bacio, imaš... Željeza, treba ti ima, trebaš u krvi imat željeza. Znaš kako se ovo teško dobije na rudnik, ovo željezo? Beši već, šta će biti? A treba ti za kraftanje. Jel imaš droge? Ne, imam prodao danas. U stvari imam lišta u auto, imam met. Koliko? Koliko ima suda? 250 mešćini.
Ajmo prodavati. Pa da, 250 sam otru. A, ej, ajmo im izgubiti živce s tim, s tom drogom. A moram ja otkaz tamo da mi daju. De? Evo, Andor je baš ušao u jednu mafiju. Pa mi koliko napred nešto je, ima nas 10 je bude. Ko je ušao? Andor ba ušao. Viče striku da će onda bude šef. Ko je Toni Banderas, ali to je skoza. Ne, je skoza, ona je Harek. Šest admina, druže. Što ćemo? Hoćemo bankomat ili hoćemo trgovinu? Ali ja sam mehančar. Pa daj otkaz. Pa ko će mi dat kad nema nikoga tu? Teo, ja ću ti dat. Alex Schmidt, čekaj da ti Super Mario. Otkaz. Čekaj, nemoj. Može li me admin dat otkaz? Može, kako ne bi mogu. Muči me pitanje. Mogli bi na trgovinu ići. Ta fičecima. Mm-hmm. Reci, Dajana. Juni, kaj je, rekao mi Medo da ne mogu još se zaposliti, treba mi otkaz neko dati, a ne ja mehančara, vas dan. Jel ti izbio u pidiju, brad? Ne, u mehančara, ja otišu ma tri dan, dva dan. Ja, stane, brad, to je sam komplicirano. Zar nije onaj džavo tu? Ma nema nikoga. A vidi ovog je skozu kak je ružan, bok te evo. Pa izdao, ti bi sad dao otkaz ovoj mahačara. Ma ne, rekao da moram. Tražite Ednad. Gdje je ovo? U policijskoj. Aj, naću njega da. Ne, dovešite ja da njih. A mislim da ne smijete vi započeti ovu prodavnicu bez najave. To je prodavnica, možeš to započeti. A može, prodavnica, ne znam, nisam siguran. A šta trebate? M si ružan u real life-u i u igrici si ružan. Kužiš? Mogu ti u real life-u malo tamo metlu da držiš, a? Kužiš, znači u real life-u neću držat metlu, nema teorije. A ni tu, jer ću te propucat. Daj pištolj, nema. Ti si konj ovak i onak kad pogledaš. Bujrum, jes vam auta vrati? E, momci! Admire! Čuje? Izlać! Miško, je ti izgleda na prvu jaskoza konj? Ovo čovječe, i na drugu. Albome i na drugu. Jel prodaješ ovo čovječe? Stilu, pa ovo, život ti uzmem za ovo. Ovoj, kup. Desel kamper. Samo kupit radio, Majke, ja ću kup radio. Iskupio radio. Nema, to su gun shop. Jebote, gun shop. Gdje je gun shop? Evo tu dolje. Muči me pitanje, o da li bi me bolela i da nema keš. Nuno psude. E, tu dolje imaš gun shop. Gdje? Tu dolje. Meho ima radio. Nema, uzet ću nož. Hoće li nož uzeti? Uzmi nož, uzu sam ja jedan. Da imam. Nemam para. Imam još 5000, hoćeš? Da bac napad. Čekaj. Sudo je danas uzeo isto nož. Sudo uzeo sam radio, nemoj uzma radio, Sudo. Evo ti. Diži ruk. Diži ruke! Dam 3000. Dvi i pu. Imaš uzas. Šta mana ubej koji kurac? Hajmo.
Oh shit! Beži, beži, policija, policija! Tamo se pucaju, pucaju se još. Prijem. Koji beži, radi? Beži, beži, beži. 144. 144. Propuca ja, frajer! A nismo mogli jer su već počeli ovi. Jel me čujete? Prijem, prijem, jel. Jeste na radi, 144. 144, dobro. Ja sam samo isprobavao oružje. Pobih ja sve. Nisam uspio, tamo sam htio pretražit. A onog unutra nisam htio pretražit. Žao mi bilo muzet. Ali ove vani jebate, ja ih propucao sve. E, imaš droge da prodajemo. Ajde, e, ajmo, ajmo se samo zavuć negdje. Al nemamo telefone, stani. Kak nemaš telefona? Pa nemam kod seba. Čekaj, sad ćemo vidjeti, možda ima car. Ja imam 8 danas iskraftu. No me čuješ? Čujem, čujem, čujem. A di su ti? U glavnoj. Ovo je skozo, brate, ne moramo živjeti. Još čini bez... U glavnoj garaži sam. E, ali treba bi malo probijeti. Prvo ću ja doći. Ajde. Hajmo do glavne onda, šta? E, a šta je najbolje? E, hoćemo s motorima, ili? E, mogli bi, e, a šta je najbolje? Sad, nismo ih mi, sad će ih ova policija pretražit. Ode oružje svim četvorom. Koliko je bilo? Ja sam mislio samo jedan bio. Ma četvoricu ja zeknu. Pa s čim su došli? S Sunrise-em. Pa to te stream snipaju drugi. Pa da, definitivno, znači direktno su došli tamo. Pa da. Ko je ušao? Ja mislim da nikad niko nije ušao u onaj ganš. Al sam vas zveknuo koko pičiće. To će to ni opet juriti preko stream snipe. Ajde, ja sam u glavnoj. Ja sam tu, evo i zato. Ducato, imam ja Ducato. A joj, nemam pojma di mi je ovaj. Ne znam di mi je Ducato zapravo. Ćemo smojiti, ne znam gdje sam ga stavio jebat. Ne, taj Ducati, to uopće nije Ducati, to je žnija jebat. A nisam ovo. Ne znam gdje je onaj, gdje je onaj drugi, gdje sam ja to stavio. Aj naćemo. Aj sjedi, naćemo ga jednog naći. Ja mogu ja kod tebe sjesti? Možda. Hoćeš kup? 250.000, full tune. 270 košta u tamo. 270 u salona, koliko ti prodaješ? 250, full tune. Dobro, fali ima već 100k. Fali ti još 240, jel da? Va de, de sam ja kako se zove to stavio? Ti to mogu parkirati. E tu, ajde probaj na plažu.
sve si mi uzeo malo prije, na 2% hrane sam ostavio, mislio sam da će umri gore da prde. Gdje su dobri animatori? E, daj mi dva hela da nisam. Hajde. Aj, ne možem. Mislim da je to. Nema gdje drugdje biti. Ja znam. Je, to je. Nemam ja drugdje, evo ti telefon, ponio sam, jel imaš ti dealers? Imam. A nemam dealers, nemam dealers. Ja ponio dva, ja mislio ti imaš, evo ti. Ne veze kad dođe sud, ja nisam mogu uzeti, ne možeš gledati šta sam ja uzeo. Nisam imao para, nemam para, jebiga. Je se skupa nova mafija, ma kakva nova mafija? Mi smo utjerivači dugova. Mi smo klošari. Utjerivači dugova. Uzmi taj dilerski, ali jel imaš droge? Ma odakle mi droga, druže? Koga ćemo privar, čekaj, sad će ja naći nešto. Hoćemo bankomat? Ne znam ja, ono, meni se pomute oči. Ja ću, dečka. Imaš metaka možda? Da šta, nemam ništa. Muči me vidanje. Ova je jebena stvar. Ko je? A nož? Da, da. Jednim ubodom gotov si. Čekaj da nazovem ovoga da da drugu. Treba droge, treba dušane. Muči me to pitanje. Odali bi me volela i da nema keš. Aj, pa oni su pali, ja njega. Mic off. Aj, koga. Pa može li se met prodavat preko ovog dilerskog? Prerađeni met. Pa sve se može prodavat preko njega. Imamo onda uglavnom. Jesi debil, majko mila. A bok, te auto mi umor, kad si debil. E, ko je si ti krete? Ja krete, ti ga baci u vodu. Čekaj, možda imaš car, da vidim. Nema. Ima Tinko. Šta ću ja zvat Tinko? Ma idemo bankomata ovdje. Ne znam ja ono. Čekaj, sad ću ja zvat... Ne. Kako? Gdje si, Samire? Nije Lovre, dakle. To je Miško. Gdje se javio, car? Nije ništa poslaš. Dušane, jel imaš droge ti? Braćo, 50 ljudi nas, ajmo do 50 lajkova. Ništa vas ne košta. Tinko, jebem te, stara.
Pozdravljate Pikachu. Bog mi zdravlja dao. Gde si? Kroba. Zdraviti njega. Bog ti zdravlja dao, ti kaže ovaj. Ajde Dušane, daj droge. Ajmo lajkovat stream, jebeni vam sunce. O, Tinko! Tinko! Recimo daj droge, ali gde si? Ćemo te nabit. Gdje si Tinko? Gdje si? Sad odmah dođe. Ma čuješ? Mic off. A? Ja bim i telefon. Možda slab signal ovdje, a mi. Jel me čuješ Tinko? Tinko? Ajde. Evo ga preko puta glavni, ajmo tamo. Mic on. Nikola, oče, evo sad ćemo moj, sam da vidim. E, di su meni moje slušalice ove HyperX-ove? Ispod čega? Pa nisu, tamo je samo mikrofon. Ajde, molim te, ajde. Mikrofon sam uzao, ali nema ove. Gori. A tam se stavim. Hoću baš ove uključiti. Muči me pitanje. Morat ću vjerojatno resetirati igricu. Samo sekundicu. Samala meho, moram ja aute prepisat.
test. Sekund. Okej, HyperX. Mikrofon. Uključen. Idemo aktivno. Okej. Ček, nije to taj mikrofon, samo sekund, properties. Test, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 2, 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
test filter, edit filter. Test, test, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 3. Test. Legenda, nisi sam. Test, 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 test. Quality mark, okay. Test. Meho! Jel sad dobro? Meho! Čekaj, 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 čekaj. O, Meho! Jel me čuješ? Čujem. Jel sad bolje? Pričaš preduboko. A šta prije preduboko? Pa isto kod na neke slušalce. Okay, šta imaš? Čekaj, čekaj. Jesi obrso bri auta? Pa imam brod dole, jedan. Kaže on preduboko, što briješ jebate? Test, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Baš se sad brutalno... Baš se sad brutalno čuje. Čekaj, sam dala. Eho. Šta je? Ne, ne, aj izadim jedno auto svoje da stavimo na emetu, u njega moram izadim. Čekaj. Dubrovnik, znači... E, ali dobra je sad, šta mi prijeti, baš je brut... Ovo je, ljudi, ovo je studijska produkcija, nemajte me jebat, još niste došli do 50 lajkova, mislim, jel to u redu, ono, nemajte da vas teramo kurac, ono. Ajde, odmah, znači, odmah 50 lajkića. Terena su kure. Da, hoćemo još malo. Test, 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 test. Možeš ti testirati? Ajde, test. Test, test, test. Test, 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 test. Ne, tako ne. Test, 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 test. Ajde, test, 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 test. Ne. Na posao! Ajde na posao. Ne. Daj na posao jedno. Na posao! Mislim, Dino nije u redu, brate moj, nije u redu. Lovre, gaming, gdje je Lovre, brat moj?
What's up, my nigga? Desetinko je bala te najlepša je. Gdje si? Gdje si žimore? Ma evo, izašao sam iz svoje mafije i... Test, pa zašto si izašao iz mafije, mar? Pa zato što nemam s time da rpam, nemam s time da radim. Pa sram ih bilo, ko te izbacio? Nije me niko izbacio, ja sam sebi sam dao od... Pusti to, jel prčiš li? E, idem u subotu u Zagreb, idu tu. Javi, budeš jebo. Kak? A? Nekak. Jaaa! Idem malo. Dam pištolj vamo. Daj ti, ne seri, čekaj, šuti. Tinko, jeci, hoćeš u Gajevu, a? Idem u Gajevu, da. Idem u Gajevu. Hoćeš ga, a? Piključe. Gajevu. Evo, mogli bi se naći na pivi jednoj. Da znaš da bi ja mogu u Gajevu da zajedno odemo, a? Na pivi naći. A? Opa, sino stigao u HR, mogao bi doći na kavicu, Lovre, da se ja i ti upoznamo, jebate, jednom već. A, joj, Tinko. Šina. Evo je premećeg jepe. Evo je ti premećeg jepe. Ja skoza, jebaću ti, ko... Uzeti pištani. Ma, uzet ću ja njega sa života, evo, još je tu! BAM! BAM! Otiše. Ne, mene jebe. Erno! Što mene tu učeš, hej brat? Slučajno čovječ. Ne da mi se više niš. Jel imaš droge, Tinko, šta? Nemam niš, ja sam ti iz kota dao sve pam i nemam niš. Znači, ja sam izašao iz organizacije, nemam niš, znači. A vidi, policije jebate, u kriminalu ušla policija jebat. Vidi kriminala jebate, veće kriminala od policije. Gle, vidi, ovi u kapi što su, velike su ovi neke mafije. Da. Pa ko je ostao u policiji, Peljto? Ma otko zna, brate. Pa vidi ne. Evo vidiš ovaj kriminalac. Ma možeš ga, ovaj sam ti piš. Ja, samo ja još imam. Daj nemoj se da su svi znači pobjegli, a? Gdje je sudo, jel sudo još? Tina! Sudo isto dao i sudo iza. Ulazi ti. Svi ste me zajebali. Ajde, brako sada. Gdje imaš sudin, bro? A ne, samo više da pijem. Sad izađete onda... Nama kao, vraćamo se po upet, ma nema brat, nemam njegov ništa, ne čujem za njega nikako. On ima što ti neprijatelj, a i ti. Tebe mali čeka. A i ti sve u kapi. Pa je mali, kako si tako mršav, jedeš li tišta? Slavo. Ej, ovo je skoza piše 100%. To su moji već. Šalji jebe mi tu isto markera. Aha, jeba. Sad napisao da ćemo dobiti marker, ajmo preko sad baš. Ma može, šta može on? Kakav je skoza? Dođi nam lagano, Tinko će se skinut prvi. Sad ću me napisati repu. Sad ću se odmah skinut. Juj, Tinko, znači idemo u Gajevu zajedno, idemo. Da, ja idem za vikend. Ima neka ranka. Slušaj, ima ranka, jedna 25 eura ide. Nema zubiju, ali zato, brate, puši ženska, ne normalno. Da hoćete ujest nikak. Ne može, ne grebe ništa. E, sad će nastaviti na marker, sad ću vidjeti. Ko će nastaviti? Ovaj stavi na markere ima da ti Tinka pusti na tebe. Bude sviđa da. He, postavi to tamo. Tina! Čoveče moj. A vidi ko je debil, a šta da kažeš debilu, sad sam sve živo izgubio. Evo, sad sam ja izgubio sve, to ti rekao. Šta da kažeš debilu? Kako? Šta je? Ma siđi dolje! Nema ni uvražive materi. Nema ni razliju materi. Ma jebaću mu, joj, jebaću mu glavu, Jasko, koliko si glup, toliko si i ružan, čuješ me dobro, znam ja.
Bolje se nemoj pokazivat da nas ne oslijepiš svojom ružnoćom, ljubim ti sunce. Ne mogu ga rukom. Neće r. Dobro da ste stavili za svemirca konju jedan. Na vestu sam. Lajka te striva ga, vraćo! Još ti smo 50 lajkova došli, daj me nemojte jebat, mislim, sad smo već trebali na stobi. Moći me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš. Živileš, zbog tebe noćas, nema me, noćas nema me, noćas nema me, noćas nema me. Ne, šta sam napravio, čekaj sekundu. Dopusti. Evo, ja sam nakupio 111 već. Ma treba ga jebat. Jel brže čišćenje ili ovo? Ne deri se! Čisti rečen. Ko je vlasnica? Pa i dalje je Medo, brat. I dalje je Medo to. Daj, Tina, Pa če u markeri? Ma ne znam ni jaskoza sam. Pa ko je debil, čoveče boje? Reci Tinko, jaskoza puši nam kurac. Ajde, reci Tinko, ja ću čistit duplo za tebe. A jaskoza, ko jaskoza? Aj sad, veli je stav, jel bi još veli čistili markere? Veli. Ma treba mu prst u guzicu gurnu. Prije oko 12 lovre, zato prije 12 ništa. Prije 12, do 12 radim, brate. Daj, skidaj markere, nemoj srat, konju jedan raspali. Pa vidiš da, vidiš da. Reci, Tinko, reci jaskoza, puši nam tulac. Pa gled, mi moramo sad... Na koji debil, druže? Može, Lovre, javi se na fejsu. Lovre, obavezno se javi, bro. Ja da popimo. Tu kafu više da popimo, jeba. Da ja i ti upoznamo. Daj mi to. Bravo. Tata! Šta je, sine? Da. Gdje da idem pričat, ja volio čut. Znači od admina, gdje da idem pričat? A eto, ja isto ne znam, gdje žali se tamo mediji, odi mediji reći, molim te. Jebote, gdje da ja idem? Odi nek mu skinu. Pa bilo bi vrijeme, Lovre, čovječe bože, ne? Bilo bi vrijeme, jebote, nemoj bi taka. Malo se previše znamo. Gdje da ideš? Odi se žali tamo medi, bogat. Ne, stvarno, tebe sluša, jebem te usta, ajde. Te moram u Gajevu, ja tamo otpeljat. Moći me pitanje. O, da li bi me volila i da nemam keš? E, budemo, budem vidio
za ove super naljepnice za super chat isto moramo srediti. Sredit ćemo to, znači super naljepnice, dodat ćemo neke stikere. Samo moram vidjeti šta s... A vidi, aha, to su kao isto super naljepnice s poklonom. Dodat ćemo te stikere neke malo, ne? YouTube studio, ajde da vidimo baš šta trebamo za te super naljepnice. Pregled. Mhm. Mhm. Ne znam di se to uploada, moramo vidjeti di uploadujemo to. Okej. Okay. Stvari zaradu. Aha. Druže, 5 eura ja ti pravim, a znaš ti kakvog prajera imam za ove, za te stvari? Dečko radi najjače tam mailove na svijetu, Bog. Najjače. Dečko je maher za ove gluposti. Ima ga, evo, ima. Evo, 50 ljudi tu vam je skoza u četu i počnite ga jebati u zdrav mozak. Evo, ajde da vidim kako ćete me obraniti ispred jaskoze. Znači, dopuštena su vam sva moguća oružja, samo nema vrijeđanja. Mislim, evo, da nam puši, to može. Evo, ajde, da vidim koliko želite gledati. Realno, još 82 markera, znači još sad vremena smo ovdje. Nema, Aleksandar bio malo s obitelji, brate. Ajde svi u chatu, ja skoro skidaj markere, mislim, gledajte, 50 ljudi, ajde da vidim taj chat jebeni. Nemojte me jebat, ono. Ko napiše 10 plus mu je, ajde, napišite sad svi, ja skozda, napuši nam se. Dakle, daj mu malo objasni neke stvari. Ja skozda je negativan. Jaskoza. Ko napiše Jaskoza konju u chatu dobi admina. Jaskoza skidaj gače. A što sad radi? Dobite odmah moderatora, ko napiše Jaskoza konj u četu. Koga mi je ovo maska? Aha, to je jedna. Ajde, odi. Aha, ti hoćeš punit mobitel. Evo, puniš. Evo ti što. Daj stavi tamo. Kako je ovo maš? Ti si ostao tako, neka si. A gdje je otišao, gdje je Miško otišao? Miško? A, gdje je Miško? A gle ovo, sad nam je nestalo sve jebote. Gdje je Jaskoza, nema jebat, sve nam je sad nestalo u kurac, a jesi debil, druže. A koji si ti konj? Treba
Jebote. Ušća jebote. Pili ja skoza konju. De brate vrati ja skoza jebem te, usta te jebem ja. Ukrosmilcajca. Puštaj. Kako ti to maska jebote? A gle ovo sad nam je nestalo sve iz inventorija druži. Zašto ne jedeš to? Muči me pitanje. Konju ja jedan. Ja koji si ti debil druže, jedva smo kraftali onu Nokiju. Šta si kraftao? Nokiju onu. Daći ti ja Nokiju, nemoj mi, ali pištol neš da nazad, pištol će za od meni. Nisam uzda od tebe, vraćaj pištol! Jebem ti sunce, sad ću... Kamo ćeš, pičko je jedna. Tu si negdje, sad ćeš ti dobiti. Čekaj. Pička je jedna. A gdje je Miško nestao jeba? Miško je, jel gledaš konju? Uči me pitanje, u da li bi me volela i da ne mankeš. Podigni. 50, 1, 2, 3. Ajmo sve podić. 85. Ujoj. Faruk kada moderator. Faruk, sram te isti je bilo, druže. Gleda ova, sportski pojas isto sad nemam. Koji si ti, jaskoza debil, druže? Jaskoza, dužan si mi 100.000, druže. Ma nisam gledao. Daj smanji zvuk. Ma mora on svašta jebem li ga usta. Ma da, jaskoza, dužan sam i 5-3-5 kitova, sportski pojas, Nokiju, radio, hranu, svu, znači, automatski da se to vratio. A pišto si zabio u šupa, konju jedan raspalo. Znači, odmah da si mi, sad to su jedna, ba, pogotovo sportski pojas. Da, sportski pojas ujedam. Znači, odmah da si mi to nabavi. Top. Stane mu glas, glup.
svašta. Daj, smanji zvuk. Gdje je to da nam sve ne vratio? Nemoj majke mi, ostavit ću te vezano sljedeći put, samo da te vidim, kunim ti se Bogom. Znači u bilo kakvoj situaciji boli me kurac, ostavit ću te vezano, da znaš. Ne vratiš li sportski pojas? Zapamti šta sam ti rekao, svaki put ću te vezano. Najebo si. E sad si najebo, sad ne trebaš ni vratiti. Najebo se. A nemaš licencu? Jebem ti mater. Šta je ovo jeba? Dobro. Mogli bi jedan, pa dobro. Radio jesmo. Nož smo uzeli. Switchblade. Ok. Ne treba nam to zapravo tu. Može samo ovo. Radio jedan. Druže, nemoj tja da ti moramo brisati igricu sa komba jebes. Jedan plus je ko za konju, bravo Aleksandar, svaka čast. Daj mi sok. Daj, budemo zajedno. Ne daj mi sok, jebar. Voda, hrana, a s čim da se hranim? Sad ćemo tamo na bankomatu ići. Budemo uzeli. Gdje si Nikola? Pozdrav brat. Braćo, jurimo prema 70 lajkova. Ko nije lajkova, lajkujte stream i bacite obavezno subscribe i upalite zvonce. Ljudi, gleda na, ima vas previše koji ne upale zvonce. Znači, upalite zvonce i stisnite tamo sve obavijesti tako da dobite obavijest na mobitelu ili na kompjuteru ili gdje već gledate. Tablet u laptopu da dobite obavijest kada smo live, tako da obavezno uključite zvonce na svu obavijest. Ljubim vas brat. Ima dosta ljudi koji nije subano, nije subscribeano, tako da subscribeite se braćo, puno znači. Svako vređanje mene kaže da de, ajde sad cijeli četnik piše ja skoza konju, konj i gej. Sad mu je dodana titula geja. Konjiću. Braća jebem ti, glavu ti jebem.
Desi, jadi se, pozdrav, brate. A baš je tuljen. No kaj ćemo da vidjeti na morskom pojasu? Sada igramo, hoćemo pecati evo tako džuro. Džuro peca. Ne može ta, mora ona crna. Nemoj tu, ne može. Ajmo lajkovat, braćo. Ajmo još koji lajkić, ljubi brat. Nije nam niko došao na pljačku bankomata. Gdje si, Daniel? Car! Prezident. Jel imaš pištol kakav? Ja imam. Dejim ga posudi malo. Zašto? A treba mi da ubijem jednog konja. Evo ti u kazeti. A? Evo ti u kazeti. E, hvala ti. Čekaj. I što? E, možeš ti i štavo uzmi jebote. Čekaj. A ne, srebo. Šta će mi? Šta to? Dobro. Evo dalje.
A ne znam s kim, ne znam gdje je otišao ovaj konj. Čekaj da nije na radio. Halo, jeste na radio vi? Miško? Halo? A gdje si? Ja me uzmam repair kitala. A gdje si nestao do sad? A gdje si ti, kaže meni Mario da si na markera. Ma kakve markere jebate, ovo je jaskoza zajebava. Pa bio tamo rješavao, sad mi ima dao imoni auto sve ono... A što? A šta ja znam što? A zašto bi se auti davali? A mi je do rekao. Pa dobro, zašto bi se auti davali ako sam zaradio ko policajac? Da, neću. E! Jedno pitanje. A ne kužiš? Daj, vraćaj to. Izvod, čekaj. Koja ti ima? Daj, uzmi, hajde. A? Nabavio drugu? Nisam, nema niko jebati. Mene sve uzijele. Ali čekaj, što a, aute prepisuju? Jesi radio ko policajac već mjesec dana i više? Pinko! Koja glupost. A šta ću ja drugu, šta da ja... Hvala! Prvo kaže, jučer neće muzijeća ništa, sad neće, pa sad, evo opet došao, kaže... Pa mislim, ako si radio ko policajac, što ti imaju uzet? Ma glupo, druža. Nema veze. Eho, ja... Ma ima veze, kako nema veze, jebote, nije u redu to. A što ti nisu pitio više? Uzmeš stvari, ako je šta od PD-a, dao sam otkaz, pa ne može se meni život obrisat. Meni su auti svi... Šta da, da mi i ženu i djecu uzmeju? Ne dam ja sve. Koja glupost. Jedino ako si brisao karakter. Obrisao sam ja karakter. Skroz je obrisao karakter ono. Skroz. E, onda dobro. Onda jebi ga. To ti se uzima, zato se obrisao. Ne, ali mora mi dat neko druže sad 200.000 što sam ja zaradio i dao za ono 50 milijun. Da ću ja to tražit kad mogu svi to... Ali si brisao karakter, novi si jebi. Ne, to sam ja ti 200.000 sa novim karakterom. To sam jučer dao. To da. Jesi posle brisao karakter posle toga? Ne, ja sam prije... Pa onda traži nazad, onda traži nazad. Normalno da će traži, kad on traže meni motor od 50.000 druže, traži ću ja sve 10.000. Ajmo svi, hop! Ringe, ringe, jaja, došao ti kapaja, pa pojeo jaja, a mi djeco čuć! Opa, ajde! Joj! Koji si ti debil, druže? Koji kraj. Ajmo nabavit nek, daj druge, Harex, idi beri, ajde. I kome treba droga? Daj droge, daj mali droge odmah! Neee... Odmah droge da si dao! Nema noćas ni... Opa! Ide nož! Opa, suđukice idemo radit, Miško. Ajde, litek, molim te, daj mi droge, treba nam droge. Vidi ove, ti si vlag. Nem. Ti si gotova, a ti si se umreti, otići se su paka u majkinu. A gotove droge lasta, ako ima neko da prodajemo malo. Allaha mi otići se su u vlaga. Sram te bilo, ne psuj Allaha Isusa. Sikter! Sikter! Ma daj nam stotinjak, 50, ne znam. Sikter! Koliko ćeš, to ne znam. Vidi satone, Mirko vidi satone. Lasa, jesi ti onaj Lasa? Kavali, fevali. Da. Ti si najludi, majke mi. Ajde, Lasa, ti si najludi. Lasta, imam 92.000. Čekaj. 92.200. Vidio ono što puca. 40? 92.000 imam. Sad se policija docijela ovaj puknuo. Ne, ja ti kažem za 100 komada 40.000. Daj mi 200. Daj mi 1000 komada, ja ću ti dat 100.000 za 1000. Ha?
Dam ti 80.000, 70.000 za 70.000. Ajde da vidim koliko imam, daj mi broj telefona. Vaš, Možda nemam, nemam. 372. Čekaj, ušao sam u poruke. Nemoj da mi kažeš da prodaješ drogu, molim te. Ma ne skiravaj se, bana. On, pored, 3. Pa, pljačka bankoma. 372. 2973. Ne potkom ja nista. 2973. Idem ja lagano. Ideš biti s sjebom. Fichtner! Fotono! Fichtner! Ajmo, milice! Fotona jedna. Ko je sad? Alalo je... Fichtner! Zašto sam Fotona? Fuj, vidi si oci. Znači, vlag je ušao u tebe. Bože, sad tvoj. Alaha mi! Alaha i meni. Slam te bilo. Evo ovako isto da bude komehna. Ali ćemo u žute. Ajde daj da vidimo žutu kak izgleda. Aj žutu. Evo Tinko. Ej Tinko. Aj druga žuta. Ali ona je mat jevata, ne mat, neko ove, ne mat. Nemaš droge prerazno. Ne, ja sam tu u mat. Dobro što mame što si izašao, ja nisam u mat. Čak je interesant... E! Čak je interesantna zuta jebote! A crvena može, je bolje. Može. Ma crvena je bolje. Da stavimo... Pinky! Outside. Hoćemo Pinky stavit. Ne ba dobila je ovak crvena. Slite... Može i od tamni svjetla, molim. Maknite za tamnjan, to je bez veze. Samo tamno. Slite, ja sam Devito, ne smijem niko vidjet. E, ovaj, samo ti njemu sve daj na belo i to je to. Ja sam Devita. E, vidite, imam i ogolitu od Devita, imam dijamante. Daj mu beli auto. Daj mu beli auto, ofarvaj. Mame mi! Kuku leve oko mene samo dile li, sane li. Mame mi! Kunem ti se. Allaha mi. Ja, moram parkirati, gdje možemo kukolicu parkirati? Pa, dobla ti plikovi, je to multikultivacal. Ko? Mame mi! 27 neprerađeni, jebote. Jebote neprerađeni. U mene samo dileri i šaneri, mame mi. Isuse, pa sad je tu bilo, Flitek? Gdje ne sada? Isuse, pa sad je to bilo? Dozvoli imaš? Sve legalno. Pa sad je bilo, to vidi kl, čeka da slikam kl. Spadne nekoga. Gospodine. Ja sam nezavitni novinar, ja smijem tu biti, čekaj. Pustite to aparat. Ja sam nezavitni novinar. Pišite reportove, nemoj a je, mi a ko je ga napisao, se... a ko je ga napisao jeboga report i majka? Gluze, dosada si koplolev. Dva, 28 majka koja. Gdje je taj bajs? Jesam, a jesam ga ja markirao odmah,
Prošen da ne dolaziš, brate, jer sam tu, znači radim roleplay, jebim roleplay. Mene ne piše, druže. Ajmo piti, A šta nije? Dobaj, ovaj, ti taj aparat u guzicu na bilima. Stavajte, tu je nešto, nešto ladite, prosto zakonito. Rec mi... Pa zašto to ladim? Koji si se bil? Čekaj da, da slikam auto. Aj, momak, izađi iz auto. A zašto? Hoćeš? Odmah. Pa slikam samo unut, zlatno. Izađi van. Ja sam iz automagazina. Mene to ne interesuje. Čekaj da slikam filmu. Čekaj tablicu iza da slikam. Čekaj tu da slikam. Čekaj da provjerim kakav gepek ima. Čekaj da je tu provjerim kakav gepek ima. Šta, hoćeš da dup te mi slikaš, a? Slikam te koliko si luza. Slikaj sad, ajde. Slikaj. Jesi sliko? O, pohvalio se neto. A, jesi sliko, a, veličinu, a? Pohvalio se neto. Reci, misko. Našao sam, a. Sad će nam i sad zatamljen. Pa nije ti bio makno. Opuva. Hoćeš da slijekaš moj? Jes, jes. E, netu. Baba! Gde si baba maj? Šta ti hoćeš? Gde si teta? Da te briga. Jes se pomilila? Jesam i onda me iznevjere opet. Šta je napravila sad debil stari? Pa eto, vidiš, ogovara me. Ko je to debil? Pa te treba... Pa on tebe voli, ne ogovala se, šta lade? Ne važem. Jesi mu dala? Šta da mu dam? Pa ljubavi. Šamar. Pa ljubavi tove se bode, vidi koliko... Nije tuđa. Koga ti tove se bode, ko konj neki? Šta je glavu, kume? Ti se manji, ej. Tove se bode, ja sam još mali. Al tuta, e, tuta mi je lodina. Hoćemo slaviti? Ne samo. Evo imam slučaje. Ja molam u zatvor. E, Bibel! Bibel! Daj mi zapeva jedan ona. Oh baby, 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 baby. Daj mi jedan ona, to mi je najdlaza. Hoćeš da ti dam mikrofon? Evo ti mikrofon more. E, a znaš što sam mislio? E, a stvarno, nisi, mislio sam da otvorimo banku sperme. Moj materijal tvoje ruke. Ne, moj materijal tvoje ruke. Jel si vidio kolika je mašina, more? Miško! Hoćemo otvorit banku sperme. Naš materijal tvoje ruke. Može. Pa će mi napraviti. Da ti dam nešto da probaš, a? Evo. Baba, nije probaj, to za tebe. Probaj. Otvaramo banku sperme. Naš probaj, materijal, tvoje ruke. Probaj to, alo. Jo, vidi kokaina, ej. Ovo, fino. Baba, da nisi slučaja glava u gepek, sove se bode. Mi sko idemo, Isu se bode kako me pele. Evo, samo da ovaj se donese, dok donese. Hajde. Gleda ti ovo u gepek, Bisko. Ram te bilo. Sad će do njim, sad će. Evo je. Nis.
Oh baby, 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 aaaah, baby. Ta pjesa mi je nadala, to ti je od Haleda Beslita. Ej, deda, morat ću se udat za drugog nekog. Ja, pa jesi mu dala? Šta da? Pa ljubavi. Meho, meho. E? Ajmo, idemo. Haha, bezim! Baba, baba! Samo vozi. Opa! Baba, razmisli za onu, za onu banku. Kako banku? Banku sperme ona. Ajde, vozi more. Jesam, tu sam, tu sam, čekaj jebata. Vozi more. Di si? Idemo u kapić. Ha? Pored kapić naš. Daj biber, sedi izlazi van biber. Idem ja u kapić more, ajde samo vozi. Miško, koji kapić Miško? Gore, gore sad ću ti ja da znači. Gore onaj, ne znam koji je broj, znam nabavno. Ajde vam gore bomci, evo vidim te dosti slipnaš. Aha, evo vam je tamo, ti si gore, hajde. Kako ti, Mor? Evo... Oho! Kako sam ga lazbija, ti vidio? Da, da. Kako ide ova peglica, tove se bozaje. Dobro, Mor, dobro, pravo, a? To bolje od piće, Mor? Kako me ladi od ovaj kokain? Iha! Gdje si ti je... s Miškom, a? Ma te ja i Misko smo, on, on mi je prijatelj iz Lazeda. Mm-hmm. Samo što mi, svi imamo po 7-8 godina, on ima 25. Nije uspio plot. Propado, propado, a? Da, propado je dosta. Aha, aha. Mali mozak ima. Da, onda se, još se hvali, još se hvali kao da je, ja sam najjači u školi. Ja, ja. Moja beba radi sad. Jesi čuo? Gdje ti? Ladi guzu! Oooo! Ha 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 ha! Ha ha ha! Šta radi? Gdje su pare? Kakve pale? Za ovdje. Što Miško uzima sad ova. Ejo, ja isto volim pale. Od mi dat neto pala. Ta moja beba ladi sad, ladi gud. Ali, jel ima se mobitel? Aj, ja sad. Dao sam ti ja mobitel. Ma, ja Skota nastavio na, na markere mrtve. Da ću ti ja, ajmo dole. Trebao sam reći da ponesem vrat. Imam, ajmo do glavne i da ću ti. Ajde, mom ti. Evo, da ću ti ja mobitel. Ta moja beba ladi sad, ladi gud. Ladi gud. E, cao! Hvala, bruda. Bok, bok! Cao, cao! E, momci! Momci! E? O, jeste vi zainteresirani za banku sperme? Moj biberov materijal, a vasa je Luke. Ajde. Ja sam djevojka spasila. Jesi, jesi. Misko! A, gdje ćemo prodavati? Idem ja po telefoni. E, Misko! Čekaj, čekaj. Ja sam sjećao kad se ti zabala mi iglica. Puku 5M. Šta puca ova svako mala jebate? Stup doors. Nešto oko, oko auta puca. Lajkujte stream ljudi, 7 lajkova do 70. Ajmo se lajkova, braćo. Ajde, ljubi brat. Ajmo se lajkića. Što moja beba radi sad? Subscribeujte se, braćo, i upalite zvonce obavezno. Što moja beba radi sad? Ladi gudu, da, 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 ladi gudu. Moja braća. Nešto puca stalo, nema pojma šta mu je.
A moja biba radi sad. Miško? Bilo? A je pukao mi 5M mrtni. Jesi to ti tu dolje? To moj? Ne, ja sam uglavno izvadio. Aha, onda je to moj, dobro. Ajde, samo ću uzet masku dole, iznad policije, onaj budi, znaš. Di si? Kod policijske tamo? Da, da. Ajde. Svemirko, ja se... Pa gdje je Svemirko? Nema nam danas Svemirka, radi nešto, brat. Šedeset lajkova, braćo, još 5 komada. Ja ću gledaj. Ajmo još 5 lajkova. Ajde, reci još 5. 5. Tako je. Jesi uzo ovaj? Jesam, čeka neka to auto. Ne, mogu ti dat ovako. Jesi dobio ga? Jes. Ti ćemo prodavati. Ujebote, imam ja svašta kod sebe, još ćemo najebat, ali ajde. Ne, stani. Ajde, ako imaš viška, ja pići auto samo zbog gepeka, jer ja nemam... Ma nemam viška stvari, imam nešto prljavog i droga i to. Hoćemo ići prodavati. Ajde. Je. Hoćemo na plaži tamo. Ajmo. E, ali ako te love, kreni prema stepenicama negdje. Gdje ima sve stepenice, samo po stepenicama roka. Može. Samo ja beba ladi, sad. E! Jeste li razmislili za banku? Ja? Nije si osa. E, policajat! Policajat! Šta ti treba? A, Miho. Predlog. Banka sperme, moj materijal, tvoje luke. A ja, nema. Evo, onaj, to moraš... To je samo pitanje, to je predlog bio, Slitek. Slušaj, ne bavim, stricak moj, ne bavim se ja s ovim dugnim bojama i tim. To ja nisam htio to poslati. Ali moj materijal, znaš? Pa nema veze, to je tvoj materijal. To ti je dobro? A da kak je veli? Sixer! Sejtanu jedan! Laha mi! Gdje si Tinko bok se jebo? Tinko! Juuu, kako te bo jebat tamo? Subota ide. 25 eura, zove ti se ona dlagica. Slušaj, 25 eura, a zakav ga pusti fino. Ode ovaj. Ovaj na šta će ubit? Ovo je rahmetli. Ovo je retardirani. Evo ide za nama retardirani. A ko je taj? A nekakvi tom tom majki se. Ting tong. Gdje ti, Mitko? Plaži prodaje, već 69-691. 691, gdje ti je to? Nad plažom dole. Plaža, ajde idemo da ja malo dalje da... Da nam ne dolete obojci. Ajde, budem malo s vama. Ću prodat jednom i njima tada dođe obavijest kad prodaš, jel tako? Mislim da da. No, nema šta i idem na drugo mjesto. Tiko, ostani ti u auto, ne izlazaj. Ne izlazaj. Su. Ik malo je, el daj, el daj malo. Se ne da bježat bez motora. Je, ja se uzam oza masku za ronilje. E nisam jebiga, nemam para. Ove se jasno ti dat. Jes ti? Na tu sam gore na doku. Na dokovima? Na doku gore na ovom, di je ovaj restoran kod jahte. Pa gdje je ovaj NPC? Nemo NPC-a. Pa sada se bode, Tinko ti donosi nesli tu.
Idem se ja maknut. Vratat se, Tinko! Tinko! Ajde upadaj, dobro te bode, ma kamo bezi? Čekaj, ajmo ploba tu. Tu si sigurno htje. Samo ja beba ladi sad, ladi gudu. E, Tinko, Tinko, ti si dobar detko, Tinko. Omalo! Omali, omalo. Evo malog. Koje učiš? Evo malog. To. Jel da uzeo mali? Slice, dobar dan slice, koliko ste te? Uaa, uzu tetli. Tetli. Tetli uzu. Sad će nama biti tetli kad dođe ovi. Ma to... Jebem ti sunce više. Daj mi krpu, daj mi krpu, daj mi krpu brzo. Daj, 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 daj to, daj to. Da. Hey! Thanks. Neko puca. Staje sa Đurom. Ne strima ljudi Đuro više. Ne znam jel hoće streamat ili ne, ali ne strima više. Trenutno. Ja mu stalno kažem da znam. Hm? Evo ti pidija. Idemo, idemo, teka, teka, ajde. Čekaj. Šta radi, sine, po... Kroz vozu si me te idem. Ja nemam ništa s time. Iš prodao i štel si pao. Evo, gledajte, ja nemam. Pao sam. A, kroz prodara me šta je te idem. A jebo, gospodine. Imamo dojavu neko da se tu prodavala droga. Dobro, sine, ajde, ajde, sam radi svoj posao, to je ta dojava. Zašto to radi? Ovaj, pa vas moram pretražit. Ajde, pretraži, sine. Što imate mene vezat? Dobro. Pretražujem. Možeš kako izbaciti, pa? Ja, pa sinko, pa zašto? Pa nisam, ja nisam naplavio slitek. Pa zašto? O, nisam slicer, stvarno nisam. Pa šta će vam? To je onaj carov, prijatelj. Kakav carov? Šta će vam hakerski tablet? Šta će vam kokain? To mi je za osobne potrebe. A ovaj dealerski telefon? Kao nije to dealerski, to je 3310 da se javi mami doma. A kaj mama doma dela? Dela pitu. Bijelu pitu. Da, pitu. U vrećicama. A slitak, molim te, pusti me. Ajde, molim te, slitak. Molim te. Moram vam. A nemaj, slitak, molim te, daj. Oduzimam dilerski. Evo, neću vidite nikad, slitak, molim te. Oduzimam. A slitak. A nemaj, slitak, molim te. Hakerski tablet. A slitak, molim te. Slitak. Slitak, molim te. Gdje mi objasnite, jeste vi pa dobranac ili šta sam? Ja ti ladim u ovoj kompari Ireland, onaj Dubai. Kako se vede ove, pitati makar li? Razumijem. Ja ti tam ladim. Razumijem. Sad ti je Medo rekao kad možeš u organizaciji. Vidj ovu. Sa ovaj, dvote. Vidj ovu. Alo. Alo, ko je debil? Vidio debila? Čemo se vratiti, jaaa, jesi vio? Vidio debila? Dode i tu me hote ubit. Dode pravo, če je moj pekar. Hote me atentatira. A slitak, molim te, putem me stvala neto, vidite evo besa je. A molim te, slitak, nemoj to odladit, slitak, molim te. Ovaj...
pa se ono, ono. A molim, a daj Slitek, pa daj jednom ime Sosa. Gospodine Sačko, kad je rekao da će nam ostal tu ono kad... Slitek, ka mene možete pustiti. Ja nemam niš. Kolega, Mehko je pao. Kolega, aj vamo sa mnom. Što odvedem? A bolje da se dogovorimo, da uzmem Mestergar, plan, čao. Samo ja beba ladi sad, ladi gudu, da, ladi gudu. Ti ladis bulek. E, znam, to mi je najdlaža pesma. Samo ja beba ladi sad, ladi gudu, to mi je najdlaža, od Halida Besica. Da sad, jo, vi će sad priče dug, to koje mi ja neće sedam, to ono, izlačim, da ja sam tu igram, još nema toga ništa. Tek sta ne vidim. Gospodine. Let Slitek. Pošto sam ostario i uskoro idem u penziju. Ne, zato? A sada mi je s nogom? Kišma me logla i noga, pošto idem uskoro u penziju, imam dobar dan. Joj, stvarno? Ovaj, pa... To već je ciljenim kulima, zamalo mi sad ću... A zaj, pusti me Slitek, molim te. Pa... Molim te, Slitek, stvarno, evo neću nikad... Ali, još me zvuče. Hoćeš ti prodava drugu? Moram se me vezat i onda još jednom pustit i onda me odvezat. Čekaj. Evo Đure, ko je tražio Đuru? Evo vam Đure. Mene danas su ubili, uzijeli samo onaj met, ja tražim onaj met, jebote. Ali nema veze, ubio sam nju kasnije. Prestani uši, samo se odmakneš. Ubio. Sad se odmaknem? Jedan za jedan. Govorim vam, u penzi, teško. Evo me, hehe! Eto ga. O Slitek, stvarno, evo neću nikad obesan vidjeti. Ovaj... Mene niste vidjeli. Nisam, dite, ko je to bio, ha? Di, o, gle! Wow, vidi galeba! Slitek, hoćete mi dati ove seće da mami odnesem za kolaci da posipa, god da molim se Slitek. Hvala to molam mami od nešto tako late. Ne mremam puno ništa, nešto moram poniti sa sobom. A mola? Ostavljam vam nešto, ništa. Doviđenja. Hajde, hajde. Tutav! Nema veze. E! Ajmo to glavni da ti izvedi. Gde te? E, a popustio sam kokain jebate. Gde si spustio? Popustio sam kokain, ali me ostavili vani. Ništa te nisam razumio. Kokain sam popustio! Ja? Ali me, nije me stavio u zatvor, ali stavio me vani. Pustio me, pustio me. Glavno? Aj sad su zvati. Na brzinski, relaciju. Tinko, jebem te u usta, Tinko, sram te istit bilo. Nemam ja ništa s tim, jebem ti sunce. Gde si Đura, brat moj? A znate zašto me pustio, jesi sjećate ko je to? To onaj dečko što sam ja puštao njega celo vrijeme. Meho bre, zabrljao se muški. Ha? I neće da mi daju otkaz, ja napravio novi karakter. Iz policije? Pa da, ja ubrzo onaj karakter napravio novi. Našao način kako da dam otkaz. I sad im ne piše nito, sad hoće i opet. Neće policiju ubati. A jebi ga, brate.
Ti jesi dobar policajac, samo jebi ga, imaš previše glupih ljudi tamo da, da ispoštaju neke stvari. Pa ne zvi priči, ne zvi. A? Ko? Ženska rod pizdija, stojim uglavnom, ona je dođe, viče, šta da vas banam? Jo, ja sam na njoj izbalanio, bože. Ko ti to rekao? Neko ženska, to virano sve. Šta hoće, jel hoćeš da te banam? Da kažeš, šta da te banam, kad ja imam privilegiju banat koga hoće. O, ja sam bio pobudalio, bože. Bana jebem ti. Ti oca, što budala napravi budalom. Timko pričao. Saravam te isti bilo, Tinko. Kako me možeš tako na cjedilo staviti? Počeo sam rane, ubio se, kad sam čuo takvu glupost. Dobar dan, Slitek. E, pozdrav, pozdrav. Može poplavka i može 10 lipel kitova. Može, može. Sad će mi to riješiti. Za tebe će biti samo 2000 jedan repair kit. Hvala, Slitek, kako ti dobar, to te bode. Možeš to... baciti na pod novce. Mogu, Slitek. Eto, super. U, a dobar ti ovaj autić. Pa jete, jete, nije los. Evo, Slitek. Evo ga, može, sad ću ti ja donijet. Đuro, šta igraš, jesi za kantera možda? Jel se čujemo? Čujemo, čujemo, Slitek, kako si? Pa di ste vi sad? Ja sam u Mehansa. Sudo? Pa kraj tebe je. Evo sused, za tebe 11. Hvala Slitek, to Slitek, najati majke mi. Pa vidi, imao sam ja repair kitu. Hvala Slitek. Ništa, a vidimo se, bok. A imao sam ja repair kitu koji sam ja debil. Dobro. E, Slitek, čekaj. A u stvari ne, vlatili su mi, dobro. Mislim da... Vam odjavate u časku porišiti. Pa ti je... Šta moja beba radi sad? Kad prodaš jednu, tada ti dođe policiji obavijest. Odmah mijenja lokaciju. Koga, jel imaš ti još ta droge jebate? Imam 4. Koliko imaš? 42, imam i dao sudi 50 da prodajem. Gdje da nađem drugu? Sad ću ja zvat da vidim ima li još iko. Pa Slitek, nisi u Londonu! Pa nisi u Londonu, Slitek! Kako ti dobal auto? Ovaj će mi dat za 10-15 minuta, ne može prije nešto radi, kaže. Samo ja beba radi sad. U mene mehu, mehančarsku, da ću ti ja pola. E, ispred glavne sam sad, gotov sam s mehančarom. Gospodine. Eto me tam. Let, Slitek. Što radu. Pa šta je bilo? Prošli ste kroz crveno. I šta ima veda? Mogu dat vaš ispravke. Može se. Mogu ja dobiti vas znatku? Da, 66. Da vidim znatku. Da vidim znatku. Pokažem dokumenta. Pa treba pozvat policiju. Pa to mi kolega. Ja kad krenem onda, ne umem da stanem. Samo da poslanim poruku policiji. Sad ću da, samo da na... Ja je da napravim ja. Ja poslam poruku, sad ću da s policija. Ode brat. I mene prevario, brat. Htio prevalit on! Da? Ko je debil? Pa brate, imao nagu. Slitek politajat! Nije hupić, sjetko. Ima neki fan live. Pa šta će ovaj momci, za momci, momci! Ima neki fan live, ima stikere policije i zaustavlja ljude.
Laze, laze da su policajci, samo da znate. Aj u fiću, kod mene u fiću, uzmi kas. Dosta s tim, do sada. Covec kupio je drugu. Uzi se ko se ja jednog što kupio od mene, druže, ej, ne iš. Dobar dan, doći smo na poziv. Javite se na poziv, gospodine. Daj da ih ploputama teka. 011 ovdje gospoda pravi nered, glavno je. Uvod, dobro sam prošao, prodao sam. Što prodao? Ja danas sve dao čaba, druži, imao mali kalaš, metaka, pancira, droge, sam imao 260 nešto, druži, sve dao čaba. Jer sam mislio mehaničarima. Idem prodat ovo na mrzaka. Ej, jel ima one pljačke kuće ili nema toga? Ma ima. Šta nam treba za to? Ima, ima. Šta nam treba? A ja danas pljačko glupost, mala za obijanje. A šta nam treba za to? A za obijanje. A gdje uzem to? Pa kod mehaničara 10.000 košta, ali možeš samo po mraku. Pljačkati onda možeš pljačkati opet nakon 48 sati, ovi u igrici 48 sati. Ali glupost, ja dobio 4000, čisti par, 4600, čisti para, dobio jednu televiziju, kafe, aparat i mikrovalnu, gdje veze. Pa nisi, ba treba si onda pogledat još. Valjda nećemo pas, čekajte ljudi, jebote konj. Ali to je glupo čim počneš, treba... Ja prodao drug, došla policija, stoji hrad mene, nisam šivot, nisam prodao. Ja prodao, mi to diš ruke, ja sjevo na motor još. Pošteno. To je pošteno, boga mi. Sad će biti repuo. Samo kažeš daj video. Evo sad! Od sad ja samo govorim daj video, druže. A ja snimam, instalirao sam sebe OBS i samo snimam. I ti si sad šta? Snimatelj. Primer. I ti sad kao snimatelj neki. Ja sam sad pohovana kurčina. Jesi, boga mi. Jes to sad shvatio? Sa umakom spermatoida. Jes to sad shvatio? Da. Nikad nije kasno. Pa to je dobro. Prodajem drugu zone ovoga klijenta, on ne mora dođe 15 minuta. Odi ja do njega. Ali ima loke da policajac kupi drugu. Boga, hippie, nije kupi, policajac kupi. Like the stream, ljudi.
di sad prodajiš? Ja prodajem tu kod ovih kuća gore. 576. Aha. Ke umo? Gracias. Trippy. Hey. Bravo, bravo si, da vidim. O jeboj ja majko, wow. Ako sam ja normalan, ja sam ljudima druže uzeo 100 heroina i 100 onoga jointa, sve gotovo prerađeno i samo pogasio. Kako si im to uzeo? A? Kako si im to uzeo? Ne znam od nekih tipova. Pa traži ih. Pa uzeo sam im i pobjegao, sjeo u fić, pobjegao. 100 heroina prerađenog i 100 jointa prerađeni. Sereš. Patrebu. A tu u auto oni imali? Ne, on meni, ja ga govore, ja ću kupit. Koliko ćeš para, kaže 180 tisuća. Može, reko stavi u auto, idem ja do bankomata. Kaže, aj mora, idemo i mi za tebom. Ja uzem stepenicu, oni ostali što se priča. Znači ima, druže, što su davali? Moram opara, i sad kad me je ubiju njega crveći. Sad će garant mene rokat, tamar sam na to pomisli. Gdje da se nađemo da mi daš par komada? Hoćeš u glavnu ili da dođi? Ne, dođi, ne, dođi na ovu pumpu 581. Gdje je to? A to je info. Gore kod taksija, znaš ona pumpa, kad ideš na Lesteru. Koj si ti luđak, majko? Ja sam prevara, druže. Ja mislim da će me sutra neko pervat, neko od mafija. Koj si ti luđak? Jebote, koj si ti debilčina? Ti šnajeba. Šta ću ja, druže? Ti šnajeba, druže. Što ću najebat, imam masku, imam sve, druže. Šta ću, zašto? Dobro. Uzmi gepeku. Kako je uzmat puno, rađe kad prodaš, znaš, da skupimo jer uzet ćemo mafiju, moramo pričati aj ti suda. Už? Da, da. Aj daj par komanda. Joj trojica me odbila, nama sam ovoga jednog nožu. De? Vidiš šta ima kod sebe. Ne, tu, vam u gepeku mi je. A daj, ako si nešto preradio ti prljav, ja idem svakako ostaje svoje prljave i tu drugu izvati sviće ako padnem. Evo mor prvi. Da sudo, sudo! Jebem te usta, te jebem ja. Čekaj, šta mene se uzima ovo? Sudo, daj te prljave da ostavim u auto pa da moramo kasnije usjeti. Da, ako padnemo naš. Nemoj puno mehu. Ma nisam debilo uzdo jer nisam uzdo uopće ništa, čekaj. A, jer to ću ja staviti auto i kad nam zatrba opet. 50 sam uzdo sam. Ja ću donijeti. Znaš, da ću ovo staviti u sebe. Daj pare prljavi mehu. Pare daj. A čekaj debilo, u auto su mi da izvadim jebem te usta. Moramo skupit se. Druže, frajer sve uzeo, jel? Gdje si, Ibrahime? Sef, tu ćemo, sef. Šta sve uzeo, debil, dao sam ti 50.000 skoro prljao. Da, da, to, ne, u sto govorim, stavit ćemo u sef. Idem još i bankomat roknut u split i još... Ro...
roknut će me neko, jebem te usta 100%, neko sam siguran da će me neko roknut. Braćo, 72 lajka, GG, GG, ako vam nije mrsko, bacite like, share, subscribe, puno bi značilo, braćo. Tako da, bacite like, share, subscribe. Mi, što bi te roknuo? Ma daj, ja se isto čujem, što bi mene roknuo. Ma Miško je luđak. A tek će oni sad vidjeti, brate, koji mi je izašao iz policije. Cuda izašao, ja izašao, ti izašao, Ernard izašao. Druže, sad imaju druže, papi uzmemo. A znaš kakvu sam priču radio u policiji? Majke mi mile. Brenda su... Ko je bio? Svi su me lopovi tamo voljeli. Jebao mi pas mater. Evo sad me frajer ko me... I mene su volili, brate. Ovi su jedva čekali da mene vide, da zovu mene na ispitivanje. Ja sam svima 7 puta manje kazne. Pa isti kurac. Meni ovi klijenti neki spor, nikada trče doma, ne vidi ga jebu. Kreni prema njemu, sudo. Nikola, nema ti on, ne lajva ti on, brate. Jebo, majko, ovaj mi dade 5000. Gadne epizode, baš da. Biće dobra epizoda. Kad prodam, onda obavijest ne dođe. Samo kad me odbije, dođe obavijest. Ne, ne, dođe i kad prodaš. Ti znam. Uđe kad prodaš, zato ja čim prodam, prodmine lokaciju. Ova banda će biti, bit će dobra, bit će brutalna bandica. Ma ne dođe uopće, ne dolazi. Ovo će vidjeti kada sam undercover. Vi sad kad dođe, kad reče ja sam undercover, ajde ješ odmah tamo. Pa dobro si što? Ej! Thanks! Holy shit! Sada vidimo nešto. Krilo me, krilo, ovaj četir, hama. Mamu jebo, klijentu se ne sviđa tvoja roba. Vipa mu se ne sviđa. Misli cudo, jesu sa živčan, isto ja i ti kad nam je neko prodavao drugu. Samo sekundicu. Navčavanje je isključeno, zašto je isključeno, ne razumijem. Kako da omogućim to? Postavke streama. Teta, koliko još ti kupiti, bogat, samo dvije, joj teta, ti slabo budeš, bila. Ja klijenta ne vidim svog druže. Pa se do svojih voza motorov ne mogu ispopet doma, ne. Ne kužim zašto... Paže mi da mogu unovčit, a stream i onda ne mogu. Ne razumijem uopće zašto hoće, zašto neće. Evo policijski helikopter. Pregled. Pogledaj moje podatke. Ljubo, majko, ovo mjesto, dobro, sve po 5000. A ti si ti, da dođem i ja. Moji ne znamo koliko, na vrh brda neću vamo kraj mora sam. Tri sedmice liči, svako kupi 45 komada. Eto mene. Pojma.
Da li si realan da si na brdu? Na brdu stojim i gledam dole, cestiš, prodajem isto mjesto, to malo na livu. Meho nam se ne javlja, izgleda da je pao. Tu se. Aha. Ma šta ću najebat, neću. Ovaj ko je džikut ko s markera došao kup drugu i starom. Ej, slika, dobro mjesto jebote, ovo mi je bio najgori kupac jedan drug što je. Malo smo daleko, čekaj, moramo se niže spustiti. Daj Tina, jesam ti rekao daj krpu. Policija. Red, hoćeš li da si undercover? Sve sam prodao ovo, neću. Raj, nananaj, nananaj. Kraj mene ne živu. A nije, samo krenuo stol, ne stigao na tavanu, kako je to? Ne, ure je bota. Lajkujte streamek, braćo, 25 lajkova do 100. Možemo do 100 stići nekako. Imamo tu šansu. Pa ako bacite neki share, bilo bi super. Bacite neki share, braću. Bilo gdje to bacite negdje. Lajvek. 25 lajkića nam treba. Uspio uteć. A tre patrole, druži. Uđi na njih radio, radit ću im, ajmo stižu u Talirija. No, lovi me motor. Nemam pištolj, da imam pištolj. Mene lovi motor, jebote. Ujebate i patrola i motor me sad lovi.
lijepo za njegu. Kaže, ajde pekar, možeš ti to. Pa normalno da mogu, Medo, druže. Hoćeš vidjeti kako se sjeba je ovaj tvoj Mikić. Ma šta umora, druže, pa ne može mi ništa. Ubio sam dvije patrole, još jedna me jebe. Gdje se da ti pomogne? Na kod Tabaskovog kafića. Oj, dolaz na kraj vode. Prš prese sa mnom na ovaj moj, to sam mjesto za jedno imao. Mislim da sam i treću izgubio, druže. Tri patrole sam sa pićom izgubio, zamislim. Mene motor prati. Onda ne mogu stepenicama, jer može i on stepenicama. Pa samo mu zakoči naglo, drugo. A kurac, kako da mu zakočim s fićom naglo? Čekam da se sjebe, ali nikako da se sjebe, bre. Pa mora se sjebat negdje, mora se, on će zabit, brate, preko ti stepenica, 100%. Znaš da kad motor ide u stepenice da ga diže na zemlju. Misliš? 100%. Probaj. Ništa. A ne može ti ovo ništa ako sam s motorom, normalno. Ništa, sad ćemo probat. Jer bježiš? A to sam gore na auto. Skači padobran. Eee, ja bravo, pa ja imam padobran, jebate. Jel znaš iskoristit? Znam. E, hvala Bogu. Ako uspijem popraviti auto, bit će da vam. E, isto motor počeo spadati. Ja sam fičok, u me popravio, ja startam dalje. Kako ti si ti da se ja zabijem u tog motora, ti ko full racing, znaš da se oni svi izlače na racing. Evo da, tu sam kod glavne garaže. Ja brate, prvo skoro u sendi ovdje jedu. Možeš ga uspit sjebat, Meho? Idem prema... Čekaj sekund.
ako bilo dobro ispucat sa tog polsajca, nemam puške u glavnu. Joj, ako je sa vam, ja bi njega zbogu ono užem ovdje dođe do mene. Neće ti ništa. No, mam, ali. E, morat ću prema vodi, 51%. Ajmo pram, idem ja prema vodi, da? A šta će te, ne treba pomoć, imaš ronlačko dijelo, jel' tako? Da. Samo ostavi, uskoči uvod, ostavi stvari u autu. A gledaj ovo šta napravi, fraje. Ma mene, imam ja vide, brate, šta mi radi, nenormalno. Ona je republik retardirani. Držaj. Stani. Stani. Živ, Meho. Trežu. Oduzijam pištu. Oduzijam 15.000 prljeva balca. Oduzijam dilerski telefon. Jer ovaj. Ajde dole po mene. Ajde, vodi ga. Kako me izživcirali? Treba nam jedno vozilo, 7, 2, 3. Dakle, vama te pojace. Imam sportske pojace. Ejebote, pas mater. Gospodine, zašto bježite od policije? Ma nije sam slitek. Što što bježi, no što ima? Ma ja sam mislim da se mi igramo da ko te prvi. Jesi dobar zajban, svakaj te čak. No nisam to, tvarno ja sam mislim da se mi ganjamo pa onda ko pobjedi dobi nagladu. Pa dobije nagradu, vidi. Pa ja sam bio prvi, bate pitke, to vete bode. Tim, odmah se tamo zabijate, tim sam ja prvi. Ko te vi konji? Neko se puta. A jebi ga, trebao sam. Trebao sam ja svašta. Najlakše je bit komandant poslije bitke, lajkujte stream i ne serite. Ajmo još 3 lajka nam fali do 80. Gospodine, pa gdje ste obi odšli? Da, sam ja kao slučajno vama pobjegnem. Kako mislite slučajno? Ja sam se odvezo. Sigurno. Slitak, volim te, slitak, ja tebe volim, bajke mi. Pa, ja svakako uskoro idem u penziju, pa ćemo se... Da, kako ste vi inače dobili ovako? Možda me posjetite u staračkom domu kad... Oto, slitak. Te donesem salmu, kad mama skuha. Nisam te hvalio da se šalim. Jebate, i ovaj nisi naučio ni jednu drugu fobu, i ovaj si naučio na toj tobe te bozi. Čekaj, idem samo. Meho, si živ! Izgleda sudo da je Meho pao. Wiu! Živ si, jel? A ti ka politajat, molim vas, ostavite me. Ja sam dobal djeti. Di ćeš. Ode ovdje iza kolega, jednoga. Nešta pala. Kolega, di auto? Sad kad budeš zator, ako ti spene sapun... Ma, idem sama. Treba. Di ćeš ti igra? Pa gospodine, zašto ste bjela, niste mi rekli. Ma nisam bjela, slite. Pa... Ja sam mislio da se mi iglamo. Zašto niste stali? Ja sam mislio da se iglamo mi, da ko te prvi.
ste baš čiglater. Aj, Flitek, molim vas, Flite. Pa ja ne sam... mogu, zakon je zakon. Ali ja sam da, dobar. Pa... I lopav je dobar. Dobar je Bog što nas drži. Dobar je Bog. Van ti je. Vlad je pić ozijela. Gostovanje kako je? Meho, pa! Ja, izvim se. A nešto je galamio bio Meho, vjerovatno ga Republika opet udarao. I mene je udarao, brate, ja sam snimao, ali dobro, ne dam se sad svađat, pobjegao sam im. Tri patrola me jule, ja im pobjegao. To ovom se lona navolja ništa će sad prodaje. Pa ga vam u drugu ćeliju, nemoj ga tu. Ono čavanje izluče. Da, da, Medinjo server. Zove kolega inspektora da to ispita. Može neki inspektor da ne ispita. Pa koliko puta ja moram ovo obrisat sve? Stavi, isključi. Nema nikoga ovdje. Na YouTube. Koliko ja puta moram to izbrisati? Malo inspektora. U A4, molim. Halo? A moram za rad, brate, za motor. Brži si, puna sa motora. Halo, mali. Mislim, brži si da promijeniš lokaciju. Ošao samo na WC na kratko. Evo ma slitak. Gdje ima sad, vamo gore na 777, baš ovdje prolazi. Inspektor, ovo, na ispitivanje. Vrh, baš na 7. Kratko na WC. Dobro, Flite, kako ste vi? Jeste dobro? Pa, radno, radno. Kolege, ja sam se slučajno nadrogirao. Ej, izvini. Dakle ti je? Pa što bi ti bilo žao Panamera, još godine nema. Iskreno ću ti reći. Licek! Praš ga šta ima kod sebe. Pa ima igru, slučajno se su bocka. Dajte slite kako se zove. Šta ti je ovo bre, sve mi nešto plavo. Pa šta ti je, šta ti je nazlogilo? Pa dam bote sa tvoj idicu. Pa to je super, to ti je dola loba. Pa dajte ti je. Od te dloge se potaje budala. Ste tu kolegice? Evo, to vam je Plimija, ali ovaj tu. Gde sam? Nije mi dao ništa, šta mi je dao, pišite, gdje mi pišite. Budimo. Radi to. Ovo je prodaje dlogu. Vidio sam da je uzeo na oglasnike ove za dlogu. To je tako policajac. Znači uzeo ovaj u oglasnike ove. Bježanje policije. Nisam bezao. Ne, pa ne, ne. Čekaj, sredi. Te još šta, ja sam još na drogira, jebote, ne puštaj. Slite kako su vam dobili blkovi. Gospodine, da čujem. E, leti. Sada što ste bježali. A stvarno nisam, ja sam mislio da se mi iglamo. Pa... Ja, ja sad da sam znao da se to vidi, pa ti znao da bi ja stao. Ja sad, vi to je meni super, najbolji pozicaja se. Pa ipak sam najstariji tu, ja mislim. Da, ja, ko je najstariji? Ja mislim. Pa, da, pa mora se biti, a sad se leda bola, a? Pa, kad ste rođeni? Ja sam 2008. O, pa, ja sam vam pradjed, ja sam 50. godište. Pa dobro, to je to. Deda moj. Ovaj, možete mi dati osobu. Svitak, još nisam izvadio, mama je na poslu pa nije mogla izvaditi. Kuku lele, možete mi dati vozačku od mami onda, ne treba biti vaša. Pa kako tu vozačku, ona je valjda na poslu, ima svoju vozačku sa sobom. Pa vozili ste auto.
Ma ne, nije to auto, to je električni. Pa, električni, ali na benzin. Ne, ne, električni, na sluju. To onda hibrid, pola-pola. Ne, ne, znači, to je te, ono ko Tesla. O, Tesla feature. Ja sam maknuo motole iz trotineta i stavio na njega. Ali opet vam trebam ime. A, ja sam Meho, mali Meho. Kako vas mama ovaj nazvala? Mali Meho. Ne mogu otključiti vrata. Gospodine, nema mali Meho. Ima Meho Vaska, pogledaj. Zvrni peka je. Tabu. Gdje ti Melis? Melis, je li imaš još one vloge za plove? Gospodine, kad ste rođeni? Ja sam 2018. lode. Mislim, tad me mama upisala, a sam 2008. lode. Kako sada? Pa 2008. sam lozen, ali mama, mi smo, bas ono, nismo imali novata, nismo ništa. I onda nije mogla upisati. Pa zaboravilo otići ovaj, prije auto. Kad ste rođeni? A koji mjesec? Oploci, tu ima malo tehničkih problema, zulja me guzica. Klucaj! Koji mjesec? Ja ne znam. To ne znam. Još nisam naučio mjesece na pamet. Mladicu, pa trebam mašinu. Pa Meho, kazem ti. Pa kako da znam ja da ste vi taj Meho kad ne znate svoj datum rođenja? Pa ne znam, nisam ja naučio, ja sam mali. E, dosta s tim pištoljem. Pa, onda ništa. Svite, jel mogu samo da kazem nešto ovo? Melice! Meli! E, slušaj, imam ideju za onaj biznis. Da naplavimo spermu, banku sperme. Moj materijal, tvoje luke. Može. Tu. O, Meli. I Meli, ako voli seks u troje, crci doma. Ovaj, pretražujem. Pa, gospodine, nema ti niš kod sebe? Pa nemam, ja ne znam zašto sam tu. Znači, bježanje od policije, 10k, bez razloga. Aha, nemate slipek, ja sam dobar. Kako šta nema da... ništa, ima svega nema i sveći gaslac. Ko mu uzao? Uzao da ne ćele vi. Aj, pitaj. Pa, prodaje on sad, čekaj. Pusti ga sad, nemate ga sad. Možno lepo, sad što bio sa nama gore da dođe. Prodaje on sad, čekaj, nemate ga sad. Jer ne kuži kako policajac uzao i mobitel i sve i on prodaje tu jebat. Gdje su sad admini da spektaju jebat? Hoćete da brzo riješim ili sporo? A dajte brzo, molim vas, nemam vremena vas. Okej, okay, 10k i smanjit ću vam ovaj, pošto ste maloljetni još, idete u dječji zatvor. Pošto ne smijem vam tamo zanima da ne bilo problema. Da ne... Da ne bi bilo, znaš, opasno je u gradu. Ovo. Da, ja se stvarno bojim. Evo vam kasno. Ti si tako fin. Dobar dan je moje. Joj, šteta što nije u ovome. I sad. E, slitek. Ah, kaj dam. Šta da ste stariji? Joj, podi da nije. Šao ga imam 300 markera. Kako te nije slam tebe? Pošto ste vi. Ništa, ugodno. Ajde.
druženje. Oto, oto. Ne sapun sebi. Nema tamo ovaj sapuna, tamo s djeca, tamo... A ti znaš to kak je sa sapunama? Zato su ti tako velika usta jer su ti razvalili usta. Biga, a tebi ćeš usta. Jes jednom da onu banku, moj materijal, tvoje luke pa navlati. Maza, počne evo odmah. Oto, trci doma, rekao sam ti. A tlidak, ja stvarno moram i tamo. A molim vas, mama, ja moram do 9 bi doma. Slitak, vidite koliko je sati. Joj, već kasnim, sati pol. A slitak, molim vas. Ajde, tvoj usta. Slitak. Lajkujte stream, šta lajkat 80? Bo, detko. A? Kak si? Ja sam dobro. Joj, vidi, imamo slite ove ogrlite. Da, da. Gdje si to kupio? E, pa tamo u onom, u onoj zlatari tamo. U zlatari? Gdje? Ja sam dobro, ja sam to na platu kupio. Aha, pa dobro, tvoje je srebrna, ali... Da. Kak si? Koliko godina ima? Jel, detko? Reci. Koliko godina ima? 22. Ja sam mislio da si mladi, Tovece. 23. Pa misliš u glavi. Tovece, Boža, ja sam mislio da si ti mali. A čekaj, misliš u glavi? Ma ne, mislim tu. Aha. Pa brate, ne vjeru da sam... Ti si cal, detko. Ja sam mislio da si još u školi. Kako imaš? Aj. Na čime se baviš? Ja s čime se bavim u zatvoru, sam normalno da kriminalac. Pa to je se bada, kako će nije sam? Opet kriminalac. Kriminalac? Kako govoriš da nisi, nemoj se žaliti više, druže. Nisi stao... Imaju te pravo suditi, nisi im stao, bježao si, pljačkao si. Nisam bježao. Kako nisi bježao, bježao si im? Kako sam bježao? Pa su te tezala. Ne, nisam, brate, bježao, bio sam kod kuće, stajao sam i oni dolaze u prvi... A u pljaci si bio, druže. Jel slušao što ti govoriš? Na pljaci. Nisam, pljaci, još su me pretražili i pretražili su mi auto, kako je to moguće? Nisam bio na pljačku. Alo, bio si na lokaciji, alo. Bio si na lokaciji gdje pljačka. Pljačka je bila dve kuće pored mene. Kakve to veze ima, druže, ti se nađem tu? On ima razlog. Dobro, a Sani, kakav razlog ima? Ja sam bio dve kuće pored, brate, ja sam bio pored. Zato, a ti je to platko. Pa zato platka. Ja nisam bio ni blizu. Evo kriminalac ovdje i... Viš, mogo bi me ja zgurat nešto drugo. Slušaj, malo. Ja sam bio dva bloka pored te pljačke. Zato bi oni suko. Vidi sve ko mi je naostale. Pa deko zato pljatka skute. Kako ti nije slam? Ove se boze, pa nemaj pljatka. Brato, ma nisam pljačko, nego je ovaj moj drug pljačko i oni su mene privali, ma se vim jebem. Ajde jo, koji su to debili. Ja sam kriv. Ba su debili. O, oprosi, slučajno sam. Nisam nam... A zato ti treba? Ti treba da zoveš još jednom ovog tog Tvemirca i da mu kažeš PUSKUAS! To mu leta. To ti najbolje bi bilo, da to mu kažeš. Mmmmm...
Momci! Mitko! Si. E, evo tamo mani, zastav i zastav. Jesu sve oduzeli? A jesu, to se bože. A jebi ga, onda moram i ja do glavni. Ti si debil, ti si klip. A eto i mene do glavni. Ma ide, ide. Ovo se bude i ime lagano, moram spavat. Moram spavat. Moram spavat, idem lagano spavat. Može, ništa, vidimo se sutra. Ajde, pozdravi sve tamo. Sutra će on nam, može, sutra će on nama nabrat svega. E, jel voli seks u tvoje? Ne volim. Srti doma. Ajde, ajde suda dođi do Meki Kita, čekam. Tam uglavnom je sad rekao bio u jednom uglavnom. Ako smete neke kit, pa sam da rekao, ja moram dojde glavno. A ne, mislio sam da mi ih trebam dati telefon. Ne treba, ću doći ja dole ili ćeš izaći? Pa najbolje je bilo da me para ostaviš. Aha, dobro, sjetam, aj. Sjetam. Jel vam treba šta čistih para, imam nekih 3000? Ne treba. Ajde, onda beži. Aj, ljubi brat. Aj, vidimo se sutra, laka noć. Ne lajva, Miško. Ljudeki, hvala puno što ste gledali, budite mi dobri, živi i zdravi. Ako neko nije bacio lajkić, lajkujte stream, subscribeujte se, živi bili, ljubi brat puno. Ćaos, amigos.